Valentin. Velika. Idemo tamo, Kiki. Nije, ovo je nešto veliko. Ovdje idemo prema njemu, prema njemu. Ili veliki brancin. Dobro da sam imao veliki štap. Gurni, gurni. Ne, gurni u odmetaču vodu. Čekaj. Digni, čekaj. Ne. Da, sve vidim. Sada prestanem. Ditches. Cup. Ako hoćeš zabacivaj prema gore tamo, tak da ti u zid ne lupiš to. Tako je. To. To, sine. Evo mreža. Odi, Videk. Polako, imamo vremena, Vida. Odi. Da. Doći. Taj veći. Da. Kaj? Dobro. Dođi, Vida. Ovo je veći, Kiki, moram polako. Nebu. Samo gurni. Daj mi mrežu. Da. Čekaj. Odi, ti. Čekaj, veći, moram ga pustit malo. Idem iza. Sam ga nasukaj, sam malo, čekaj, pusti. Čekaj, dobro. Čekaj, polako. Vidi da ciljaj, čekaj, ne.
ne na kamen. Čekaj, ide. Ne, znači ti za njim idi, nemoj držat ko grana ako sam ti ga dopedjal blizu. Dole, gurni. To. Dobro. Pusti mrežu, Kiki, pusti mrežu. Mrežu stigneš uvijek uzeti. Ja ću zabacit. Odi sad moj, dođi. Digni se. Dođi tu. Digni tu. Znači, idemo zajedno. Ja ću s tvojom rukom, dobro? Tu, sam je u vodu gurni. Gurni. Digni. Rekao sam da je taj mali. Da. Čekaj. Ne, ovo je mali.